Dobar dan, gledajte MG Info. Ja sam Milica Veselinović. Halo, šta radiš na mom mestu? Daj. Kakav je ovo studio? Sklanjite ove biljke. E sad možemo da počnemo. Dobar dan, gledate MG Info, ja sam Milica Veselinović i hajde da vidimo šta se dešavalo u Matematičkoj gimnaziji posljednje 2 nedelje. Već 2 nedelje smo na online nastavi. Kako će se dalje razvijeti epidemiološka situacija ne znamo, u principu sve je regularno, neizvesnost je u toku, nastava dobro funkcioniše na daljinu i u naredne 2 nedelje znaćemo šta i kako dalje. Ivo, znaš gdje je Tamara bila za vikend? Ne, ja sam je zvala, nisi javljala. Išla je u subotu da priča sa decom koji idu u školu mladih matematičara. Ja si čula za to? Da, ja sam išla u tu školu od 5. razreda. Išli su Lea i Velibor sa mnom. A, stvarno? Da. A koliko ste vi imali tad godina? Pa 5. razred, 10 i 11 godina. A, vidiš, Tamara je pričala sa nekim dečakom koji ima 4 godine, pa ajde da čujemo šta je on imala da kaže o tome. Hajde. Udruženje Kliker i Klikerčić svake školske godine organizuje školu mladih matematičara za decu od predškolskog uzrasta do 8. razreda osnovne škole. Ovdje decu od najmlađeg uzrasta uče matematiku i programiranje. Nastava se održava svake subote i nedelje u Matematičkoj gimnaziji. Hajde da pogledamo kakva je atmosfera u učionicama. Dobar dan. Dobar dan. Evo, dobrodošli, ovo je ekipa televizije Matematičke gimnazije. Dakle, jednog dana kad se upišete u Matematičku gimnaziju, moći ćete da... Profesor, prvo pitajte. A to sad ili profesor? Sad. Ova grupa đaka je 2. razred i vrlo su veseli danas. Obično jesu. I naš osnovni zadatak je da ih naučimo da razmišljaju i da čitaju tekste. A šta sam trebao da me prikačite? Ne, nego samo ovako da pričamo. Izvolite, pitajte me šta god hoćete. Od kada predajete u školi mladih matematičara? Jao što je to teško pitanje odavno. Sigurno 10 godina. Vi ste bili profesor u Matematičkoj gimnaziji. Da li vam znači to što sada predajete u školi mladih matematičara? Da. Sad sam u prilici da upoznam mlađi uzrast od onog sa kojim sam radila. I to je za mene otkriće. Ja od njih mnogo što šta učim, kako se razmišlja, jer ja ne umem da razmišljam kao 8-godišnjak, odnosno već 9-godišnjak, je li tako? Tako da mi to pomaže, prosto volim to i uživam u radu sa njima. E sad, da li je to obrnuto, to nisam sigurna, to ćeš morati njih da pitaš. Tako da, eto, družimo se. I osnovno nam je da naučimo da čitamo tekst i da naučimo da razmišljamo. A imamo i onu poslednju opciju, to je da pogađamo. Šteta što niste došli malo ranije da vidite kako ta opcija izgleda ovde, ali dobro. Eto, družimo se subotom, pa kako bude. Jesu zainteresovani, jel učestvuju u nastavi? O, da, čak nekad i preterano. Tako da nas čuju svuda, ali to tako mora da bude. Kad smo svi mirni, onda to nije dobar znak. Jel postoji online nastava u školi mladih matematičara? Da, postoji. U drugoj grupi imam nekoliko učenika koji su odlučili iz svojih nekih znanih razloga, tako da oni budu uključeni i to je sasvim u redu. Apsolutno nema nikakvih problema. Jel biste želi nešto dodate o školi? Pa šta mogu da dodam? Mislim, u matematičkoj gimnaziji ne treba više reklame. Matematička gimnazija je na prvom mestu, pa iza toga puno praznih mesta, pa da razmišljamo o ostalim školama. Hvala vam. Nema na čemu i drugi put. Kako se zoveš? Vasilije Katić. Je li ti ovo prva godina u školi mladih matematičara? Nije mi prva, već sam bio ovdje. Je li ti se sviđa? Da. Šta ste danas radili? Danas radili od matematiku. Logičke zadatke. Šta ti se najviše sviđa u školi? Pa zato što su dobri učitelji, a i svi su uvijek nasmejani. Šta bi poručio svojim vršnjacima? Da bi im preporučio da i oni krenu u školu mladih matematičara? Dobro, ili želi još neko da priča sa mnom? Kako se ti zoveš? Jovan. I je li tebi ovo prva godina u školi mladih matematičara? Nije, bio sam već. I je li ti se sviđa? Da. Šta ti je najzanimljivije? Pa zadaci koje radimo. Je li vežbaš i kod kuće sam? Da. Jel bi ti preporučio svojim drugarima da krenu u školu mladih matematičara? Da. A šta bih htjela da budeš kad porasteš? Ne znam. Dobro, da pričam se još nekim. Da stanemo ovdje, da stanemo ovdje ili... Kako se ti zoveš? David. Je li ti ovo prva godina u školi mladih matematičara? Jel voliš matematiku? Volim. A šta ti želiš da budeš kad porasteš? Da kopam kosti dinosaurusa. Kako ti se sviđaju profesori ovdje? Super su. Ja bih preporučio svojim drugarima da krenu u školu mladih matematičara. Preporučio bih cijelom razredu u školi. Jel želiš još nešto da dodaš? Ne. Meni najbolji drug. Hvala. Kako se zoveš? Dimitrija Todorović. Je li ti ovo prva godina u školi mladih matematičara? Je li voliš matematiku? Da, volim matematiku. I bi preporučio svojim drugarima da upišu u školu mladih matematičara? Da, jako je zanimljiva i mnogo se radi zanimljivih pitanja. Šta ste danas radili? Danas smo radili računanje sa dužim. Kako ti se sviđa profesorka? Jako dobro. I je li ti sve jasno što ti objasni? Jeste. I što želiš da budeš kad porasteš? Ne znam, nisam još odlučio. Ali bi upisao matematičku gimnaziju? Ne znam kako, ali je jako dobro. Dobro, hvala. Kako se zoveš? Vukašin Simić. Je li ti ovo prva godina u školi mladih matematičara? Ne, prošle godine sam išao do časova. Jel voliš matematiku? Da. Šta ti je najzanimljivije na časovima? Pa... magični kvadrati i tako nešto. A jel voliš da radiš zadatke sam? Da. I šta želiš da budeš kad porasteš? Programer. Jel želiš da poručiš nešto svojim drugarima o školi mladih matematičara? Pa da idu i oni. Dobro, hvala. Jedan od načina da se zavoli matematika je da se počne od najranijeg uzrasta. Naši najmlađi đaci imaju 4 godine. Jeste mi bolje dole, gdje idem? Dole. Dobro. Dole. Dobro. Dobro, ajde ja ću da vas slušam, za ovo ste u pravu. Ajmo dalje, koliko je odsetica? 2. Daj mi broj 2, ispod čega? Ovdje. Ispod kog broja? 5. Ispod 5? Ovo 5. Ovo je 5? Ne. Nego? 2. Dobro. Znači, Kako se zoveš? Anica. I kako ti se sviđa ovdje u školi? Super. Jel voliš matematiku? Da. Jel ti se sviđa profesorka? Da. A što želiš da budeš kad porasteš? To ne znam. Ne znaš? A bih preporučila svojim drugarima da dođu ovdje, da radi zadatke sa tobom? Da. Hvala. Hoće još neko? Pa je umicanje ništa strašno, hoće još neko da kaže nešto? Jel zna neko što želi da bude kad poraste? Ja sam dala bombonerina kad sam bila mala. Šta mi hoćete da budem kad poraste? Ajde, ili ima neku ideju? Ja sam htjela da budem doktorka, kao moja tetka. Nič nikada pričaš. Zubar! Zubar? Ali hoćeš da mi kažeš to? Ajde, ništa strašno. Da mi popravljao zube. Da popravljaš zube? Ali ti voliš matematiku? Ali ti lepo ovdje u školi? Je li lepo škola? Ali voliš matematiku i kod kuće sam ili samo ovdje u školi? Samo u kući. Samo u kući? A u školi ne? I u školi. A, dobro. Kako se zoveš? Stefan Nikolinacko i ja imam godina. Koliko imaš godina? 4. 4? Da. I već si počeo da učiš. A ti? 19. A ja imam 4. A ti? Ja imam 18. A ja 4. A ti? Puno. Ja imam 4. A voliš matematiku? Jel voliš matematiku? Jel ti se sviđa naša škola? I profesorka? A znaš što želiš da budeš kad porasteš? Superman. Superman? A znaš nekog Supermana? Znaš? Blago tebi. Škola mladih matematičara počinje svake godine u oktobru i sastoji se od 40 časova koje se održavaju tokom cele školske godine. Prijava za sledeću školsku godinu počinje u julu. Prošle nedelje nas je posetio ministar prosvete i predstavnici NIS-a koji su donirali 10 računara našoj školi. I ja sam razgovarala sa njima, pa hajde da vidimo šta su imali da kažu za nas. Dobar dan, prvi put ste u Matematičkoj gimnaziji. Kako ste utisak stekli? Predivan utisak. Pre svega sam fasciniran istorijom Matematičke gimnazije. Svi znamo šta ona znači za naš obrazovni sistem. Služi na ponos i diku čitavoj Srbiji, preko 600 medalja, preko 500 doktora nauka koja je iznedrila škola, odnosno gimnazija od nacionalnog značaja u koju država sa razlogom ulaže ne samo finansijska sredstva, nego naravno o njoj i vodi računa i treba još više da povede računa, jer Matematička gimnazija predstavlja jedan brend gde upravo mladi ljudi stasavaju, postaju opismenjeni, opremljeni, spremni da daju pun doprinos razvoju našeg društva, razvoju mnogih kompanija, stranih, domaćih, i mislim da je to pravi put i pokazatelj kako jedna, ajde reći ću, država srednje veličine može da odnosi spram znanja velike pobede na planetarnom nivou, i to u stvari pokazuje i ono što je govorio i Sveti Sava, da je u stvari u znanju moć, i mislim da je to najvažnije. Koliko je nama poznato, Matematička gimnazija je jedina škola u Srbiji koja ima i status od nacionalnog značaja i status od nacionalnog interesa. Da li ćete da podržite Matematičku gimnaziju da i dalje razvija svoje specifičnosti u radu koje nemaju druge škole, a koje su veoma bitne pri radu sa mladim talentima? Naravno da će Vlada Republike Srbije i resorno ministarstvo podržati sve specifičnosti koje zahteva jedna gimnazija od nacionalnog značaja. Pre svega govorimo o posvećenosti profesora, o mentorstvu, o radu u manjim grupama, o kompleksnijem vidu jednog vaspitno-obrazovnog procesa, i to jeste i razlog zašto je Matematička gimnazija prepoznata kao takva i od strane Vlade Republike Srbije. Naravno da ćemo u tom pravcu i nastaviti. Važi, hvala vam puno. Dobar dan. Zdravo. Šta je motivisalo NIS da doprinese unapređenju uslova rada učenika Matematičke gimnazije? A šta bi motivisalo najbolju i najveću kompaniju u regionu nego najbolja i najveća matematička gimnazija u Beogradu? Potpuno je negde prirodno bilo da naše aktivnosti krenemo od vas, jer smo napravili i podržali olimpijade iz matematike, fizike, hemije, gde su uglavnom učenici matematičke gimnazije osvajali najveća priznanja, pobednici su bili, posle toga odlazili na međunarodne olimpijade, opet silne zlatne medalje i na neki način je to bila prirodna kombinacija i prirodna saradnja. Tako da jedna od prvih učionica koju smo radili 2013. godine je ova učionica u kojoj smo danas radili promociju knjige za ruski jezik. Evo, pretprošle godine, još samo zbog ove pandemije, nismo stigli da je zvanično otvorimo i ova nova, moderna učionica sa računarima koji vam omogućavaju da sada u ovoj online ludilu takođe se takmičite na prestižnim međunarodnim takmičenjima, a s druge strane i kao neko ko je podržavao društvo matematičara, fizičara i hemičara, je pomogao finansijski da mnogi momci i devojke odu na međunarodne olimpijade i onda donesu sve te silne medalje, pa smo se mi uvek pravili mažni da su i oni bar nekim malo i naše. Tako da ja mislim, pa unazad 6-7 generacija, možda sad već i 8 generacija matematičke gimnazije je prošlo kroz projekte Energija znanja. Sećam se 2013. ili 2014. godine čak je jedna velika grupa bila i u hotelu u Bečićima gde smo pravili kamp od 10-ak dana. Sada su to momci koji su pa već i diplomirali po Cambridgeu, Oxfordu, MIT-u i danas se svi sećaju tih divnih druženja. Moram da priznam da i nama ostalo u lepoj uspomeni i posebno se i obradujem kada se jave, kada su diplomirali ili kada, pa zbog, na kraju krajeva vas smo odlučili pre dosta godina da budemo i donatori zajedničke večere za studente na Cambridgeu, pa se onda tamo opet okupimo i nastavimo da se družimo i sve su to negde lepa iskustva i svaka čast pre svega vašim profesorima, jer bez njih ne biste bili to što jeste. Još jedna pohvala, ovo je prvi put da dajemo intervju za televiziju matematičke gimnazije, tako da super, baš sam ponosna. Hvala vam. Desi, Mađo, šta ima? Pa ništa, bio sam u Crvenom krstu sad u ponedeljak i tamo sam volontirao. Generalno pomagao sam, zapravo to je bio call centar. Pomagao sam da povežem ljude kojima su bližnji u COVID bolnici u Batajnici, da ih povežem sa lekarima koji se nalaze zapravo u COVID bolnici i da bi oni mogli da saznaju zapravo informacije o svojim najbližnjima. I to mi se dopalo nekako jer, mislim, naravno da je to teško i emotivno jer, mislim, ljudi zovu i raspitivaju se o svojim bližnjima, ali generalno mi se jako dopada da pomažem ljudima i mislim, nekako njima je svakako teže nego meni. I Crveni krst, učlanio sam se u Crveni krst relativno skoro i to je zapravo Crveni krst Starog grada. Pošto Crveni krst ima više nivoa, ima za svaku opštinu u Beogradu, a ima i na nivou celog grada, a ima i na nivou Srbije. Da te ne zamaram sad. Znači, svakako možete da se učlanite u Crveni krst Starog grada ili u Crveni krst svoje opštine. I Crveni krst generalno organizuje dosta akcija, mislim sad je malo drugačiji režim rada zbog korone, da, ali generalno organizuje dosta akcija i ako volite da volontirate i da pomožete drugima, svakako bih vam preporučio da se učlanite. Znači ti možeš da se prijaviš za Crveni krst nevezano od svoje opštine gde se nalaziš? Da, potpuno nevezano od svoje opštine, samo odete u zgradu i tamo će vam pomoći da se prijavite. I koliko sati si volontirao? Volontirao sam od 2 do 8 uveče i da, mislim imali smo tamo organizovan ručak i sve i generalno, mislim, spajao sam ljude, prosto ja se javim na telefon, onda mi oni kažu tražim svog, ne znam, sina ili ćerku koji se nalazi u COVID bolnici ili oca i onda ja nađem, imam bazu podataka koju mogu da nađem u kom odeljenju se tačno nalazi i na taj način ih onda odredim na koji lokal treba da ih spojim i onda oni mogu direktno pričati sa lekarom koji može da im daje informacije o stanju. Jer ti ljudi tamo nemaju mogućnost mobilnih telefona. Da, ljudi na poluintenzivnoj nezi mogu da imaju mobilni telefon i punjač, a ljudi na intenzivnoj nezi ne mogu. Da, i naš novinar Stefan je bio tamo sa snimateljem i pričali su sa čovekom iz Crvenog krsta, pa hajde da čujemo šta su imali da kažu. Hajde da čujemo. Dobro večer. Danas smo se našli sa volonterom iz Crvenog krsta Stari grad koji je danas u jednoj od mnogobrojnih akcija Crvenog krsta odlučio da pomogne zdravstvenom sistemu Srbije u borbi sa pandemijom koronavirusa. Da li se mnogo mladih prijavljuje za Crveni krst, za volontiranje u Crvenom krstu i šta biste im rekli onima koji se dvoume, da li da se prijave, da ih savjetujete? Pa, poželeo bi svim mladima, odnosno prva stvar jeste da veliki broj mladih i zapravo dolazi da nam pomaže u Crvenom krstu. Dolazi da volontira i vide ovo takođe kao jedan način da pomognu svojoj, da kažemo, lokalnoj zajednici, odnosno okruženju u kojem žive, a i takođe da se susretnu sa raznim nekim novim iskustvima, sa raznim nekim ljudima, kao što sam rekao malo pre, stiču se razne neka prijateljstva i da kažemo, upoznaju se ljudi sa raznih strana i onda se čuje nešto i sa čime nismo zapravo toliko upoznati i šta nam nije, da kažemo, onako svakodnevica. Veliki broj ljudi, odnosno mladih, se prijavljuje, ali opet, s obzirom da se bavimo volonterskim radom i da uvek nam fali ljudi. Koliko god je prijavljeno, uvek nam fali ljudi i pozivam sve koji su voljni da volontiraju, da dođu i da nam pomognu. Možemo se složiti da je ispitivanje funkcija često vrlo dosadna i zbunjujuća stvar. Mislim, ko još voli da računa izvode na dve strane. Međutim, pesma Puštam limes nam je mnogima izmamila osmehe na lice i sa mnom je danas ovde Stefan Spalević, bivši učenik matematičke gimnazije, sada i profesor i asistent na Elektrotehničkom fakultetu, autor te pesme. Zdravo, Stefane. Šta će, Amelice? Kako si, jel ti se sviđa naš studio? Sviđa mi se, ima puno boja, lepo uređen, tako da imate i lepo osvetljenje, kamere, sve je dobro. Šta misliš, da li nam fale možda neke biljke ovde? Pa ne znam, nisam ja baš toliko profesionalan da to sve sredim, nemam baš oko za to, ali svakako mi se sviđa. Kaži mi, od kad si na YouTube-u i odakle ideja za tvoj materijal i pesme? Pa ja sam počeo tamo kad je počela nastava, to je oktobar, na fakultetu, onda sam krenuo da izbacujem vežbe na ETF-u i prosto prvih nekoliko nedelja to su bile neke standardne vežbe. Ja sam i ranije imao ideju da javno kačim svoje predavanja kako bi prosto mogu što veći publici nešto da kažem što ja znam, da to znanje bude dostupno. I onda posle tamo neki četvrti, peti čas ja sam krenuo malo da se šalim sa njima i onda sam primetio da ja kad ubacim neku šalu da taj video zapravo odskoči u odnosu na ostale zato što se vidi da on ima više pregleda. I onda sam ja shvatio da su to studenti međusobno delili i onda mi to bilo zanimljivo i onda zapravo krenuo tako spontano, prosto oni mi daju neku pažnju, meni je to zanimljivo, ja onda nastavim u tom pravcu i onda se sve to tako razvijalo. Kako su tvoji snimci postali popularni, odakle ideja za pesme? Pa da, najveća popularnost je zapravo krenulo prvo od toga kada sam ubacio Harry Pottera i to je bilo isto tako na kraju nekih vežbi, ja sam rekao kao da mi nije baš najbolje, kao da moram da idem kuće, zapravo sam hteo nešto na računaru da im pokažem i onda sam, ranije sam shvatio na Zoomu da mogu da se menjaju tako pozadine i onda sam im rekao kao da moram da idem, kao nije mi dobro, moram da putujem za Hogwarts i onda sam stvarno pojavio u vozu za Hogwarts i tu sam održao prvi čas i taj snimak je privukao dosta pažnje. I onda, ja mislim, ubrzo, sledeći zapravo sam isto nastavio nešto na tu temu, Harry Potter i to, i onda kad je izašla pesma, onda sam, čini mi se, i najviše, da kažem, publike pokrio. Sada nije više Harry Potter aktualan. Sada nije više Harry Potter, da. Sada je priča sa Iron Manom, a bit će i još junaka u igri. Nećeš da nam otkriješ. Pa ajde, mogu da kažem da sad sledeći koji dolazi je Thor, tako da vidjet ćemo. Za svaku oblast imam po jednu ličnost, tako da, pošto ima 6 oblasti, svaku oblast je predstavljan jednim kamenom koji čuva jedan heroj, tako da oni polako skupljaju kamenje i na kraju treba tako da polože ispit. Dobro. Pored svojih pesama, na svom kanalu uglavnom kačiš vežbe za studente Elektrotehničkog fakulteta. Da li to radiš u saradnji sa fakultetom ili svojom dobrom voljom? I kako onda studenti reaguju na tebe? Pa, da, ja u suštini krenuo sam eto to da kačim vežbe na YouTube-u javno. Međutim, to što se tiče tih pesama i neke dodatnih snimaka koje ja okačim na svom kanalu, oni u suštini njih ne zabranjuju profesori, to je bitno, jer ja imam podršku od šefa katedre, od dekana i prosto od dosta profesora, tako da u suštini sve to mi olakšava zapravo da nemam nekih problema na fakultetu oko toga. Tako da, eto, to mi je važno prosto da imam i njihovu podršku, jer onda bi moglo da bude problema. Razumem. A na ulici, jel te prepoznaju? Pa da, imamo zanimljivih priča oko toga na ulici. Prvo, ja, pošto imamo sad, oni prvi put su mene videli zapravo, dobro, možda neki ranije na snimanju, ali prvi put sam dolazio u januaru, u januarskom ispitnom roku. I sad, opet, studenti, to su brucoši, oni su prva godina, vide malo i kakav je odnos sa nastavnicima i nije sad to bilo, da kažem, nešto spektakularno, ali svakako, kad sam došao, sećam se, taj prvi put na fakultet, tu je bilo dosta studenta koji polažu baš ispit koji sam ih ja spremao. I onako, video sam u njihovim licima onako razne neke osmehe, pa onda sam čuo u nekoj gomili kao, kažu, evo ga, kao, to je. To mi je tako bilo zanimljivo, onda je neko me pozdravi kao, imao sam, jedan student je javno, kad sam prolazio i pitanja kad su mi postavili, jedan student me javno pohvalio kako mi je kanal lep i tako ima interesantnih priča. Skorije je jedan student me sreo na ulici i ovako pogledao i shvatio da sam to ja i onda mi je pružio ruku i pitao je, profesore, jel nije problem da ja vas zagrlim, kao znam da nije primereno, ali i onda sam ja pristao, dobro, jeste sad ovako, da kažem, korona, da, jeste to, ali onako malo na udaljenosti smo se zagrlili, tako da čak se posle i slikao sa mnom i tako. Tako da imam interesantnih priča. Šaljem isto na društvenim mrežama, da, razne neke poruke. Isto sam imao skorije, jedan student sa matematičkog fakulteta mi je poslao kako je imao neki ispit iz linearne algebre, a ja imam pesmu Telo prsten polje, to je druga pesma, u kome se pominju algebarske strukture i on je pričao kako je bio pred kraj ispita i onda je gledao šta treba da uradi, nije mogo da se seti kako da uradi neki zadatak i onda je, a imao još jednog kolegu koji je isto radio to i onda su oni zajedno, to su posle pričali jedan sa drugim i shvatili su zapravo da su zajedno isto vreme kao otprilike pevali pesmu, kao setile sa i peva i onda su se setili jednog dela da ja kažem ABB-a Abelova, kao grupa da treba bude Abelova. I onda, kaže kao, onda sam uradio, da, setio sam se da treba da bude Abelova grupa i to mi je pomoglo da uradim zadatak. Znači, usput i zanimljivo i korisno. Svaka čast. E sad, ono što me zanima je da li je istina da nakon što završiš flašu jogurta, u nju sipaš vodu kako bi sakupio ostatke? Ko je od vas prodro u moju kuću i snima me, prati me? Pa, jeste, samo da, to je čudna neka informacija. Jeste, generalno ne volim da bacam hranu, tako da, da, sipam vodu, pas jogurta i papijem to. Da li možeš i da mi objasniš šta je toliko smiješno kod broja 2016? Mogu. Znači, taj snimak je nastao, ja sam držao neke pripreme za takmičenje, pošto sam se ja takmičio isto u osnovnoj i srednjoj školi. I držao sam pripreme za takmičenje srednjoškolcima. I sad, ja, kad sam objašnjavao, sam nekoliko puta kaonsku faktorizaciju. Vi znate to, je li tako? Da. Znate što ste... Matematičari. Da, matematičari. I sad, meni je zapravo bilo interesantno oko broja 2016, zato što je to broj čija je, kažem, 2016 je godina koja je bila blizu. Tako? I to je baš bila aktualna, ja mislim, kod njih kad sam držao. I... I to je neki broj blizu, da kažem, sadašnjem vremenu koji ima dosta delioca. Zato što na takmičenju, ako ste se takmičili, znate da zadaci nekad budu vezani za godinu u kojoj se daje. Znači 2017. recimo to je prost broj i to nije loše znati da raste svaku godinu, ali 2016 je broj koji ima puno delioca i to je bilo neko meni privuklo pažnju. I onda je nekako taj primer kao 2016 je nekako kao meni bio dobar, kao ima puno delioca, uvek mogu tu da objašnjam kanonsku faktorizaciju. Maltene, ja kad raste taj broj, ja prikažem, učenicima bude dosta jasno kao šta je kanonska faktorizacija. Ako nema puno delioca, kako sad tu treba? A plus ja to zanimljivo što je blizu ta godina. I onda sam ja, kako dođe neki primer, ja krenem nešto sa prostim brojima, ja 2016, pa nešto ja krenem da objašnjam, opet 2016. I onda tako, i sad ja kad sam krenuo to da snimam, onda ja, moj učenik tako kao, ja krenem, sad ćemo da damo jedan primer, i on kaže kao da nije 2016. I ja isto onako malo me kao nasme. Ja kao dobra, i sad ćemo da nastavimo. I opet oni nešto tako dobacuju, malo, pa nešto dobacuju kao. Ja tako volim da bude opuštena atmosfera na času i meni to krenulo da se skuplja malo, ali ja kao se pravim da je sve u redu. I onda u nekom trenutku kad više nisam mogao da trpim, onda su nastali bloopersi, eto, ko nije gledao može da pogleda. I onda su bili neki delovi gde sam ja rastavljao broj na činioce i meni je bilo u glavi kao da ja samo treba da rastavim na činioce, kao ako, znači ja kad rastavim onda mogu da presečem i nastavim dalje. Ali meni je bilo smešno što samo to treba da uradim, a da se ne smenim, tako da i onda je sve to. Da li možda imaš neki predlog za naš YouTube kanal, kako bi mogli da se dopadnemo publici, neki savjet? Hvala što me smatrate kompetentni da vam kažem tako nešto. Pa ništa u suštini, ja sam nekako gledao da studentima dam takav sadržaj u skladu sa time šta njih interesuje u tim godinama. Prosto šta oni rade u svojim životima, poznavajući prosto njih, šta je njima interesantno, u suštini sam dolazio do nekih sadržaja. Tako da u suštini je savjetujem da idete na tu temu, da se pitate šta je vama zapravo interesantno, da pitate ljude šta oni žele prosto da slušaju. Pa ako onda bude nama interesantno, valjda će biti i publici. Da. Da li možda imaš omiljenu priču ili neku anegdotu tokom svog školovanja u matematičkoj gimnaziji? Jel ti nedostaju srednjoškolski dani ili ti se više sviđa sada ovaj život? Pa ovako, bilo je puno zanimljivih priča, sad neke su prikladne, neke nisu, da kažem, u emisiji, ali recimo mogu bi da izdvojim kada smo sa profesorom Glavnikom, profesorom istorije, igrali zajedno na času Mafije i neke druge tako društvene igre gde smo se zajedno okupili. Toga nema na fakultetu. Pa nema, baš, ali eto ima snimak. I ipak ima neke zabave. Da, to mi izgleda. I šta je tvoj posao i snova? Da li možda YouTube karijera sada ili ipak nešto drugo? Pa trenutno YouTube, ja prosto želim da budem u kontaktu sa mladom generacijom, nekom koja, mislim da oni imaju puno snage, entuzijazma i prosto te, da kažem, neke želje za promjenom. I to je važno kod mladih ljudi. Ja ne volim da vidim mlade ljude koji se zakopaju zbog bilo čega, prosto zato što život je pred njima i oni mogu da menjaju stvari, menjaju svet. Tako da ja u suštini želim prosto da imam neki kontakt s njima. Nije mi YouTube nešto što bi sad, prosto ja vidim da je to neka publika, pa opet koliko ona može da bude velika, prosto iako je na, možda bi mogao da ubacim engleski jezik ili nešto tako, ali prosto nije to nešto gde ja sad zamišljam svoj neki, da kažem, napredak ogromni. Jedan put kojim ja idem je zapravo, želim da završim doktorske studije, želim da budem dobar naučnik i prosto na taj način da inspirišem studente i učenike. Ja i o drugim segmentima života vodim računa. Vodim računa o ishrani, treniram, prosto sve to nešto radim što mislim da može da utiče pozitivno na učenike i studente. Da oni to vide kod mene i onda da kažu aha, to je lepo. i ajmo i mi to da radimo. Prosto to mi je neki cilj, zato želim prosto da imam taj kontakt sa mlađim generacijama, a kasnije volao bi da nastavim naravno da radim na fakultetu, da se dalje napređujem, postanem profesor, dalje da pišem naučne radove, da budem što bolji naučnik. I u nekom trenutku, to je moj neki životni cilj, sad možda će se menjati, vidjet ćemo, ali volao bi u nekom trenutku možda ja nešto da osnovim, neki naučni centar ili nešto tako, volao bi da okupim mlade ljude, pa da zajedno radimo na nekim projektima. Svaka čast. Nadamo se da ćemo biti bar upola uspešni, onako kao ti na YouTube-u. I hvala ti puno što si došao da gostuješ u ovoj našoj emisiji. Nema na čemu, jako mi je drago što smo imali ovaj intervju. U segmentu naše emisije, gde prikazujemo različite talente naših učenika, danas je tu sa mnom Lea Irt, učenica 3C, koja će nam prikazati, kao što vidite, ove svoje divne radove i ispričati nam nešto o njima. Ćao, Lea. Ćao, Milice. Evo ovde oko mene šarenilo, svašta ima, pa ajde da počnemo. Ne znam, hoćeš da mi objasniš šta je na ovom radu? Da, za taj rad sam proučavala afričku kulturu kroz njihovu kuhinju i to je bio jedan od mojih radova za seminar dizajna ove godine. Svaka čast. Evo, imamo ovde neko fino stablo. Da, jeste. Ovo je moje odeljenje. Projekat je bio naše Viki drvo i onda sam predstavila cijelo moje odeljenje na ovom crtežu. Jeste svi na broju? Jesmo. Razredna? Pa nema razredne. Nema razredne. Valjda se neće ljutiti. Dobro. Evo, šta imamo ovde? Neke oči vidim. Da. To je moje porodično stablo. U pitanju je infografik i tu sam računala verovatnoću da se rodim sa plavim očima. I koja je verovatnoća? Imaš? 50,1%. Opa, dobro. Više od 50% imaš, eto, plave oči. Da. Dobro. Evo ovdje imamo nekog slatkog dečaka. Da, to je moj mlađi brat. Je li ti pozirao ili si ga... Ne, to sam sa fotografije gledala. Super, je li on ide u našu školu ili... Jeste, on je 7. razred u matematičkoj gimnaziji. Znači, ide tvojim stopama. Dobro, fino. Šta imamo još? Evo neke jabukice, sviđa mi se ova. Da, to je jedan od mojih prvih akvarela. Je li to metoda koja... Je li imaš više metoda kojim slikaš ili kako? Pa najviše volim akvarel, to mi je ubedljivo najdrža tehnika i ova dva rada dole su isključivo akvarel, dok su neke kombinacija tuša i akvarela. A tuš je, na primjer, to što imaš kod sebe, je li tako? Da, ovo je recimo tuš ili ovaj ovde rad. Slika starog Beograda. Wow. Takođe, ono moje odeljenje je isto... Tuš. Da. Divno. I to pored tebe? Da, to je mešavina markera, akvarela, tuša, svega živog. 3 u 1. Da. Eto, vidite kakve sve lepe radove ima moja drugarica Lea, svaka čast Lea. I nadam se da ćeš opet da nam dođeš sa još više svojih novih radova. Hvala ti puno što si bila sa nama. Hvala i tebi. Da objasnimo zašto ova fotografija stoji ovde i da pozdravimo Zorana Stanojevića koji nam je pomogao i dao sugestije i savete u vezi sa radom naše televizije i izgledom našeg studija. Zorane, za sad smo sklonili samo biljke, ali potrudit ćemo se da za sledeću emisiju doradimo na izgledu našeg studija. Velika vam hvala i hvala vama što ste gledali našu emisiju. Vidimo se uskoro.